tako, dragi prijatelji, gledate moj prvi ulazak kada sam izašla iz autobusa sa Egine, iz Luke, došla sam autobusom do ovde i ovo je ulaz u manastir Svetog Nektarija Eginskog. I ovo, kada sam ušla, uopšte nisam pravo da vam kažem znala gde idem. Uopšte videla sam ovu veliku crkvu ispred mene, što znala sam da je to manastir Svetog Nektarija, ali uopšte nisam znala ovde je raspored, gde se šta nalazi. Evo vidite ove stepenice koje sada vidite male, evo tu i ovo cveće, nisam znala šta je to. Pa onda sam krenula u obilazak ove crkve i onda sam shvatila, vidjet ćete, ovo je predivna crkva napravljena u zadnjih 10 godina i ona je dole u podnožju manastira, jer ovo gore što vidite je takođe manastir i tamo je crkva, mala crkva i tamo su mošti Svetog Nektarija, a i ovde. Tako da je ovo ogromna crkva koja je nova, međutim ja nisam znala, tražila sam gde da uđem, da nađem nekog, razumete? Međutim nisam znala i skroz sam obišla i tako ćete vi da vidite, skroz u krug se ovde ide i tako sam ja išla i snimila i mnogo je lepo urađena ova crkva. Sledećeg dana sam ušla unutra, međutim ovog trenutka je bila zatvorena i dok vi gledate ovo i dok gledate kako ja odlazim da nađem put do mesta gde je jutarnja služba, ja ću da snimam, da gledate ove snimke ove crkve, a ja ću da vam ispričam nešto više o Svetom Nektariju Eginskom, za one koji ne znaju. Ako niste znali, Sveti Nektarije Eginskij je zadnji kanonizovani svetske grčke pravoslavne crkve. Kao sveštenik je imao dosta tegoba i progona, a na kraju je posle teške bolesti preminuo. Pretpostavlja se da je umro od kancera prostate, ali blagodat koju je ostavio ljudima leči upravo kancer i ljude koji su mentalno bolesni ili đavo imane. Sveti Nektarije Eginskij, svetovno ime Anastasije Kepalos, rođen je 1. oktobra 1846. u Trakiji u siromašnoj porodici. Bio je 5. od 6 dece. Nakon osnovne škole preselio se u Carigrad. 1866. godine prešao je u grad Hios, gde je radio kao učitelj. Nakon 10 godina službe se zamonašio i uzeo je ime Lazar. 1877. primio je monaški postih pod imenom Nektarije i jerođakonski čin. Nekoliko godina živio je u Atini, gde je 1885. godine diplomirao na Bogoslovskom fakultetu Univerziteta u Atini. 1886. godine je rukopoložen za čin sveštenika, iste godine primio je i čin arhimandrida i postao sekretar Aleksandrijske patrijaršije. 1889. godine izabran je za mitropolita Pentapolskog. 1892. godine Nektarije je primio službu propovednika u Grčkoj, a u periodu od 1894. do 1908. vodio je teološku školu u Atini. Nakon odlaska u penziju živeo je u trojičkom manastiru u Egini, po kojoj se i naziva Eginski. Umro je u Atini 8. novembra 1920. godine, kanonizovan je 1961. godine, postaje svetac od strane Carigradske patrijaršije. Na njegovim moštima su se dešavala čuda i velika isceljenja. Vernici dolaze u manastir Svetog Nektarija da mu se poklone, da celibaju njegove svete mošti i da osvete na moštima jasličiće. Ja nalazim se ispred manastira Svetog Nektarija na Egini. Rano je ujutru, došla sam, još nema nigde nikog. Ovo je novi manastir, ovde gore, ne mogu ni da kažem šta je, su verovatno konaci treba da saznam gde se šta nalazi, rano je samo što je svanulo. Jer je onda otvoren. I evo, pošto sam okružila skroz ceo manastir u krug, ovu crkvu, u stvari novu, i videla sam ove stepenice još malo pre, ali sam znala gde vode, i sada kada sam čula zvona koje vi čujete, čula sam ih gore sa brda, odlučila sam da krenem ovim stepenicama na gore. Stvarno nisam znala gde treba da idem i u kom pravcu da se krećem, jer nigde žive duši nije bilo da mi neko pokaže, kaže. Kažem vam, ovaj put nikad neću zaboraviti koliko je na mene ostavio poseban utisak. Prosto, ja ne znam, sve sam se sama snalazila i ovo je jedno neverovatno putovanje, stvarno neverovatno. Probat ću ovim samonicom da idem gore, ne znam. Gdje treba da idem, sve je zatvoren. A da će Bog nam uputi, se ti nekako. Stvarno nisam znala u kom pravcu treba da idem i gde idem, jer samo se vidi ova crkva ovde. Mislim, ljudi koji su bili znaju, ali oni koji nisu bili, kao što ja nikad nisam bila, neverovatno, ja sam se penjala ovim serpentinama i ostavljala sam crkvu gore, uopšte nisam znala gde idem. Ove serpentine idu nekako krivudalo, vidite, usput, i manastir se u stvari ova crkva se mnogo lepo vidi dole. Rano je jutro, ja sam se eto tako penjala, ali stvarno nisam znala gde idem, samo sam snimala, penjala sam se. Manastir kako je čas bio iza mene, čas ispred mene, jer ove serpentine, ove stepenice, u stvari ovaj put krivuda, ima mnogo lepo cveće, ali ja uopšte nisam znala gde idem. I sada će da vidite, kada se popnem na vrh, gde sam došla i kako sam se snašla. Sure. I evo, dragi prijatelji, posle manje od 24 časa napustam ostrvo Eginu i trenutno se nalazim na brodu, i to na prvoj palubi, i ima još dve gore. Međutim, napolju je toliko vruće, mislim 30 stepeni, a ja imam džemper. Ja sam ono otvoren ovde, ali je ipak džemper, imam plus i jaknu. I toliko je vruće da nisam otišla gore, možda ću kasnije. Ali eto, bila sam znači na Eginu, mnogo problema sam imala da sa svim mogućim usput da dođem, da organizujem se, da kupim karte, da smeštaj nisam imala. Milan i Maja su mi pomogli, nisam imala hotel, ali nisam ni mogla da rezervišem zbog toga što nisam znala gde ću i kako ću. Tako da sada kada sam saznala, onda smo se usput dogovarali i uspela sam nekako da se organizujem. Bila sam u manastir na jutarnjoj službi i mogu da vam kažem, manastir Sveti Nektarije je jedno duhovno bogatstvo i blago koje, mislim, ne kažem da svako treba da dođe, dovoljno ljudi da čitaju molitve, ljudi da čitaju akatiste, gledaju videe, liturgiju recimo koju sam ja snimila. Mislim da će biti dobro za sve one koji ne mogu da dođu, jer ja 15 godina kako sam kupila knjigu Svetog Nektarija i želela sam dođe, međutim bilo je jedno 10 godina kada sam znala da nema šanse da dođem. I eto, desilo se pre jedno 2 meseca uz pomoć Milice da sam dobila ponovo želju i smatrala sam da je trenutak i tako. Uglavnom, monahinje kažu i svuda piše i u svim knjigama da u manastir Sveti Nektarije dođe onaj koga je Sveti Nektarije pozvao da dođe. Kao što sam već pričala u jednom videu, Egina je poznata po poljoprivredi, ljudi se ovde koji žive bave poljoprivredom i bave se ribolovom, jer imaju naravno Egejsko more i imaju puno riba i bave se proizvodnjom pistaća. Kažu su najbolje pistaće na svetu i to ovde upravo postoje, i bave se proizvodnjom pamuka i maslinom ulja, uzgajaju masline i prave maslinovo ulje, kažu najbolje na svetu, koje treba da se jede sveže. Kaže da se ne treba da kuva, najbolje je roll, eto tako kažu, znači da se pije jedna kašika, pogotovo ako se ima sveto ulje od Svetog Nektarija iz manastira. Kaže, stavi se samo jedna kašica ili jedna kap maslinovog ulja Svetog Nektarija u 1 litar ili koliko imate maslinovog ulja i napravi se skroz sveto ulje i svakog dana se uzme po jedna kašičica. I evo, ja sam kupila jednu kesu ovih pistaća da ponesem Milanu i Maji, a jednu sam kupila da za sebe, kad budem slobodna da grickam. I čime se još bave? Proizvodnjom vina i vinove loze takođe. Uglavnom, druželjubiv narod, predivni ljudi. Evo, snimila sam pijacu riba, imaju sve vrste riba, prodaju, ali toliko su ljubazni, toliko fini, toliko divan narod, nisam videla. Sve su spremni da se nađu, da pokažu. Odjetro sve, kad sam ja ustala u 5 sati i samo jedan čovjek otvorio neki kiosk za cigarete i imao neku stolicu i stoj i tu, kaže, sedi dok se ne otvoriš do 7, ovdje do 7 svi spavaju, totalno žive duše nema. Ja sam mnogo rano ustala, znači u 5 sam ustala, već u 15 do 6 sam izašla iz hotela jer sam htjela rano da odem u manastir. Međutim, do 7 sati kod njih je sve, znate, sve spava. Odjednom kad je 7:00, autobus je došao, ljudi na ulici, taksi, sve živo, do tada ništa. I taj čovjek, pored tog koji je otvorio taj kiosk, kaže, sada će se otvori kafa da ideš da popiješ, pa mi je pokazao gde da odem. i tamo gde sam otišla da pijem kafu i ti ljudi stvarno ljubazni. Tu sam kupila male bočice maslinovog ulja koje služi kao začin jer unutra je paprika, znate ono, više možda kao ukras jer su male flašice. I posle sam vozila se autobusom, u 7 je krenuo za Eginu i vozila je žena i svuda usput ona se krstila gdje god je vidjela crkva. Oni su imali 365 crkava, sada kažu da imaju možda 38 ili tako, nisam sigurna, ali svuda možda vidite male crkvice, velike, imaju razne mošti Svetog Spiridona i Svete Katarine ili tako, koje nisam ja uspjela da obiđem jer nisam imala vremena, nisam ni imala sa kim iskreno, jer to treba ići i naći, tražiti, jel? I tako lakše u društvu. Međutim, na sve ovo putovanje ja sam eto uspjela sama da odem. I ta žena je znači vozila autobus, mlada, i pored bilo koje crkve da smo mi prošli, ona se uvek prekrstila 3 puta, razumete, pored svakoga. Vozila je, imam i taj video, snimila sam kako ona vozi, mislim ludo, za čas smo stigli do manastira. I kaže mi ona, eto tu izađi pa idi gore, pokaže mi do manastira da odem. Tako da i u manastiru sam srela sestru koja se zove monahinja se zove Filotea. Morala sam da pročitam jer sam eto to zaboravila, a danas sam je upoznala gore, pitala sam za nju i oni su mi je pokazali. Ona je Ruskinja koja živi u manastiru i održava sobu Svetog Nektarija, sobu u kojoj je on spavao, i ona mi je pokazala gdje je ta soba da odem. Sad ima neka druga žena koja je tamo dežurala, ali Sveta, ne Sveta nego Filotea, sestra, ona je zadužena za tu sobu i pokazala mi gdje su mošti, gdje se šta sve nalazi, donja crkva koju su napravili, i tako da sam ono zahvaljujući njoj obišla. Ona zna i srpski, a zna naravno ruski jer je Ruskinja, mnogo Rusa dolaze ovde, i ona, to sam pročitala i ovdje ispred mene, evo imam odštampano, a kao što sam rekla, u manastir Sveti Nektarije ne dođe niko koga Sveti Nektarije nije pozvao da dođe. Znači, svi oni kojima se put ne otvara i tako, eto, meni se put nije otvorio 15 godina, tako da nisam bila. I zahvalila sam da sam došla, kažem vam da mi je bilo mnogo teško, mnogo sam se mučila na putu, pokušavala sam već dugo da kupim karte, da dođem, da, mislim nije to dugo od kad sam dobila želju da dođem, u stvari možda od kad sam dobila poziv da dođem, ali to što sam se mučila, vjerojatno iskušenje, pa ko ima veru nek izdrži. I tako ostavljam sada sa velikom ljubavlju predivnu Eginu, ostrvo koje je zaista, kako bih uporedila, jedno dobrodušno ostrvo sa dobrodušnim narodom, gdje se čovjek osjeća divno, gdje doživi tu duhovnost, gdje postane nešto što je možda bio nekada dok se ne izgubi u tom svetu u kojem živimo svakog dana, brzo, trči posao, trči ovo, trči ono, briga za pare, briga za ovo, briga za zdravlje, briga za decu, briga, znate šta, brižne čovjek cijelog života. Naravno i ovdje ljudi brinu, ali ovdje čovjek dođe pa shvati da ima nadu, razumete, da nada postoji, da ovdje stvarno čovjek se osjeća nekako predivno, u stvari duhovno se ojača, i to je svima nama potrebno, je li tako? Tako da se sada nalazim, eto, na brodu, došla sam ovde, ovo je prva paluba, ispod dole mene se autobusi i automobili ulaze unutra, 2 ruska autobusa sa monasima i ostalim ljudima koji su došli iz Rusije, znači naravno trajekt, brod koji mora da prevozi i automobile i autobuse. I ljude naravno, i gore ima još 2 palube, međutim toliko je vruće, ja kažem da to nije normalno, već sam rekla. I Eto, imam još danas posle podne, sad idem u hotel u Atinu, deca su mi bukirala, pošto ja nisam, jer nisam znala ni kada ću, ni gde ću, ni šta ću. I čula sam se sa jednom ženom koja je naša, živi Natalija u Atini i ona organizuje tako putovanja i pomoć ljudima, vodi ih na ture u Eginu, vodi ih kod oca Nektarija. I nisam je još upoznala, ali hotel mi je dala da rezervišem blizu nje, da se ujutru ja i ona nađemo, da ako Bog da, i do sada sam govorila, krenula na put, pa ako Bog da, nadam se, dogovorili smo se da idemo kod oca Nektarija, koji je veoma star, ali još uvek drži službe, i on je na 75 km od Atine u drugom manastiru. I evo sada ću da vam pročitam kako se zove taj drugi manastir. Zove se Kamariza, 85 km od Atine, gde se nalazi hram posvećen Svetom Nektariju, u kojem služi Arhimandrit Nektarije Vitalizm, jer takav je isti bio i Sveti Nektarije dok je bio živ. I šta da vam još uvek kažem o Egini i uopšte o mom putovanju, mnogo sam snimila videa, ima moštiju, imaju novu crkvu veliku koju sam takođe snimila, i eto, imam mnogo snimaka, mnogo videa, a ovo je znači brod, pogledajte kako izgleda. Ima televiziju, evo tamo, ima TV, videla sam sada, trenutno ne radi, ali radi, ima ovaj bar, i evo kakve su ove fotelje i tako. Eto, za sada toliko, pa snimat ću dalje, mrtva sam, umorna, mogu da vam kažem, od 5, ali nije mi žao, mislim, stvarno kažem, naučila sam se na ovom putu, ali eto, volela sam da doživim, eto tako nešto. I evo, dragi prijatelji, na brodu sam, popela sam se na najvišu palubu gore, jer kažem, toliko je vruće, jer sad malo ide brod, pa na vodi smo, pa malo hladi, inače vruće, sunčano, naravno Egejsko more, i ostavljam prelepu Eginu, evo ovde vidite, predivno malo ostrvo, i ovo je jedan ogroman brod. Vidite kako izgleda. Nema ovde mnogo putnika, prepuno je na onom donjem spratu. I sada idemo do Atine, sat vremena i nešto. Pa idem u hotel da se čekiram i malo da se odmorim, jer da prodahnem, verujte mi, dušu više nemam, gde sam sve bila, šta sam se radila, kako sam se u strahu, da li ću da se snađem, sve mučila i tako. Imaju pistaće, bave se proizvodnjom pamuka, vrlo su ljubavizni, druželjubivi, šta god da ih pitate, sve hoće da pomognu, da pokažu, da se nađu. Ja ne mogu da vam pišem, ja sve što sam pitala i odveli su me i pokazali su mi, i neverovatno. Ovo je luka, ja sam znači bila u manastir na jutarnju službu. Ljubim vas, sve najbolje. Je bila jedna kuća u kojoj su ljudi pretpostavljeno spavali, ili su tu bile monahinje, međutim apsolutno nikog nije izašao. Bila je velika kapija koju sam ja čak pokušala da preskočim i da ostanem te noći u manastiru, unutra u dvorištu manastira, da prespavam, ne bi me bilo strah. Bilo bi me strah i razmišljala sam, ako ja njih ne mogu da dozovem, što nikog nisam mogla da dozovem da mi otvori,